Nije se nadao ovakvoj reakciji. Ljubavni parovi su se noći takmičili jedni protiv drugih i igrali su niz igrica koje je osmislio veliki šef. Tokom jedne igrice parovi su se bojili po licu nekom farbom. Aleksandar Nikolić naljutila se na Dejana Dragovića što je ofarbao celo lice i što to nije učinio nežnije. Dok se tuširala, Dejan joj se obratio, zatim je došlo do njihove prve svađe. Jel mogu da provirim, pitao je on. Ne zanima me, od Brusela Aleks. Jel se skida boja? Upitao je Dragović. Da, naravno da jesam ljuta, istakla je ona. Onda čim legneš zaspi, nemoj da mi se obraćaš, rekao je Dejan. Važi, dodala je on.